Savremeni štampani i digitalni udžbenici Vulkan znanja, srpski izdavač udžbenika, deo Vulkan izdavaštva, domaći autori, profesori i nastavnici sa višegodišnjim iskustvom u nastavi. Štampano u Srbiji. Za nove generacije Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Izdavačka kuća Vulkan znanje vam predstavlja najsavremeniju platformu za e-udžbenike. Jednostavna za korišćenje. Mogućnost podvlačenja, uvećavanja i isticanja sadržaja. D modeli i animacije. Dodatne informacije. Povezani sadržaj. Svaka 3D scena sadrži kvizove. Više od 110 interaktivnih tematskih alata i igara. Različiti tipovi testova za proveru znanja. Prilagođena različitim nivoima znanja učenika. Ilustrativni alati za svaki predmet. Mogućnost dodavanja fotografija, video i audio zapisa. Jednostavno pravljenje prezentacija i priprema za časove. Geometrijski alati. Može se koristiti na računaru, tabletu i pametnom telefonu. Svim digitalnim sadržajima može se pristupiti i bez internet konekcije. Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Novo. Najveća domaća izdavačka kuća vam predstavlja virtualnu školu Vulkan znanje. Izaberite učionicu predmeta koji vas interesuje i na jednom mestu pogledajte savremene štampane i digitalne udžbenike, kataloge udžbenika, video prezentacije i webinare naših autora, dodatne materijale za učitelje i nastavnike. Prvi put u Srbiji, 12. februar. Vulkan znanje za najbolje obrazovanje. Dragi nastavnici i drage nastavnice, dobroveče. Pozdravljam vas u svoje lično ime, u ime svojih kolega, u ime izdavačke kuće Vulkan znanje, Vulkan izdavaštvo. Ja sam Božena Mirko, urednik digitalnih udžbenika i danas ću vam predstaviti koncepte naših digitalnih udžbenika. Znam da ste tu iz cele Srbije, veoma se radujem što vidim da vas je u toliko broju danas sa nama. Počet ćemo od osnovnih principa kako možete da aktivirate naše digitalne udžbenike. Pozivam vas da redovno pratite naš sajt. Uvijek ćete moći da nađete aktuelnosti u vezi sa našim udžbenicima i udžbeničkim kompletima. Kao što vidite, sutra već očekuje vas virtualna škola Vulkan znanje. Naše kolege su se potrudile da pripreme nešto potpuno novo i verujem da će vam se koncept dopasti. Dakle, kada koristimo digitalni udžbenik, prva stvar koju je potrebno da učinimo jeste sama registracija. Ne znam koliko vas je naš korisnik, koliko ne, ali dakle, to je ovo polje. Kada imate registrovan nalog, vi ste u našem sistemu i možete da aktivirate svoj udžbenik. Sledeći korak jeste sama prijava. Dakle, svaki put kada koristite udžbenik u online režimu, idete na prijavu. Sve poteškoće koje možda mogu da se jave veoma lako možete rešiti tako što ćete ponovo potražiti uputstva na našem sajtu i podsjećam, uvek možete da nam pišete, naša mail adresa je e-znanje@vulkanznanje i još jedna vulkanučionica@vulkanznanje.
Kao što vidite, tu su neka osnovna pitanja koje smo smatrali da mogu da se dese prilikom aktiviranja naših digitalnih udžbenika. Pozivam vas svakako da posetite i naš YouTube kanal, dakle Vulkan znanje. Tu ćete svakako pronaći aktuelnosti, pronaći ćete posljednje webinare, pronaći ćete prezentacije naših autora. Dakle, imate jedan lep kanal koji prati sva naša izdanja. Prelazimo na naše digitalne udžbenike. Ja sam već aktivirala neke od udžbenika. Molit ću vas da imate strpljenja. Svakako potrudit ću se da vam predstavim sve udžbenike i napravila sam neku kombinaciju i društvenih i prirodnih predmeta. Svaki digitalni udžbenik, a kod za digitalni udžbenik nalazi se u samoj korici udžbenika, ima na samom početku jedan vodič, odnosno uputstvo za upotrebu digitalnog udžbenika. Kroz ove jasno istaknute ikonice i deca, učenici i vi sami možete lako da prepoznate koji je to multimedijalni sadržaj koji vas očekuje iza te aplikacije. Napominjem da ovaj prikaz koji sada vidite ja koristim u jednoj dodatnoj aplikaciji, aplikaciji MozaBook, Mozaic Educationa, koji je naš zvanični partner i čiju platformu koristimo. I u ovoj aplikaciji vi zapravo, za razliku od učenika, možete i dodatno da kreirate svoje sadržaje. Objasnit ću kasnije šta je to, a pozivam vas da nam se pridružite 17. februara, gde ćemo detaljnije prolaziti kroz samo kreiranje dodatnih sadržaja. Dakle, evo, u ovom udžbeniku možemo kroz sadržaj odmah da pređemo na neku lekciju, recimo, da vidimo kako je ona koncipirana. I vidite, svaki deo udžbenika je interaktivan. Dok predajete, vi aktivno možete da aktivirate svaki deo udžbenika. Vulkan znanje je želelo da digitalni udžbenici prate štampane udžbenike i da u svakom trenutku deca mogu paralelno da im se vraćaju, a vi da i dalje budete ta osoba koja bira pravu meru kreiranja i digitalnog odeljenja i upotrebu tradicionalnog štampanog udžbenika. Kao što vidite, svi delovi udžbenika mogu da se uveličaju i možete aktivno da ih koristite. To znači da možete da koristite i ove dodatne olovčice. Ima ih raznih. Ova je recimo magična, ona će da nestane. Ali ako želite, možete da koristite ove olovke na taj način što ćete možda prekriti deo sadržaja, pa učenicima postavljati dodatna pitanja u vezi sa tim. Naravno, sve se to veoma lagano može i izvući iz samog udžbenika. Dakle, možemo da pogledamo gde se nalaze ti multimedijalni sadržaj. Vidite da su oni u uglu strana, jasno su uočljivi. I evo konkretno za ovu nastavnu jedinicu, oni prate sadržaj samog udžbenika. Dakle, to su ili videozapisi, ili galerije fotografija, ili 3D animacije. Kao što sam i rekla, u ovom slučaju imamo svaku strofu istaknutu, sve je u svim udžbenicima selektovano, tako da možete aktivno da koristite ove sadržaje. Ističem da u svakom udžbeniku svaka nastavna jedinica na kraju ima dodatni set zadataka, interaktivni test koji služi za proveru znanja. Autori samih udžbenika su i autori ovih setova zadataka. Vi znate da su to modeli koje mogu da se prevuku u ovaj digitalni prostor, odnosno da se pretvore u digitalnu formu i deca veoma lepo reaguju na rešavanja. Mogu da pogledaju kada reše da li su tačno ili pogrešno uradili neki test i svakako mogu i da vide ono što je zapravo bi trebalo da bude tačan odgovor ukoliko su pogrešili. Dakle, istakla bih ovde da sam algoritam omogućava da se, ukoliko se učenici vraćaju u rešavanje testova, da se ponuđeni odgovori ne pojavljuju istim redosledom, već da budu na drugačiji način raspoređeni. I vidimo opet, tačno su dva odgovora, pogrešna dva, dakle ukupno 50% je rezultat. Otvorila sam, dakle, u ovom udžbeniku jedan set zadataka. To su različiti modeli, privlačenja, popunjavanja, skupovi, tabele, povezivanja,
prikazivanja, rešavanja ukrštenih reči, tačnog prikazivanja nekih delova, slike, neke fotografije i evo možemo više jedno da pogledamo koliko je tačno, koliko je pogrešno napravljen, odnosno kako je rešenje. U svakom udžbeniku imate ove zadatke. Preći ću na udžbenik iz biologije i evo ponovo možemo da vidimo da sve možemo da uvećamo, da uveličamo. I sada kada proveravamo, dakle ovaj naš udžbenik digitalni treba da nam posluži na različite načine, a veoma lako vi sada možete, ono što može da vam posluži za proveru znanja, dakle da prekrijete određene sadržaje i da onda od dece zahtevate da zajednički proverite stečeno znanje i da vidite da li su savladali gradivo. Videli smo da smo veoma brzo uklonili sve ono što je napravljeno. Ja bih sada prikazala jednu 3D animaciju da vidimo kako su one koncipirane. Kao što vidite, veoma efektan prikaz. Ja sada vidim da je kod vas vidite, ovo iz udžbenika biologije, 3D animacija. Dakle, sve ono o čemu učite svoje đake, sada možete da vidite i u 3D animaciji. Vratit ćemo se na prikaz mog ekrana. Želela sam da vidite ovu 3D animaciju. Kao što rekoh, veoma lepo dizajnerske rešenja i pre svega upravo ono što vam je potrebno tokom nastave. Svaka zvezdica na ovoj 3D animaciji vama daje dodatno pojašnjenje, kratak opis onoga što je prikazano. U ovom slučaju ovo je rečni rak, ali ističem za svaki predmet, bilo to fizika, hemija, imamo ovako koncipirane animacije. Pokazat ću kako to izgleda u drugim predmetima i kao što vidite ovdje imamo i zvuk, sad ne bih opterećivala ovaj prenos, ali dakle možete veoma efektno da đacima prikažete ono čemu ste predavali i na kraju možete da proverite koliko su toga oni upamtili. Te animacije sadrže i dodatni opis, tako da možete da koristite i ovaj sadržaj. Nakon 3D animacije prikazat ću vam jedan video zapis, takođe iz udžbenika biologije. Ovo je jedan kratak prikaz, takođe onoga o čemu su učili i o čemu zajednički učite. Tako da, bilo da je to istorija, geografija, fizika, hemija, naša arhiva je bogata ovakvim zapisima, takođe je bogata eksperimentima i ogledima koji su veoma važni i za pre svega rekla bih predmete hemije i fizika, ali svakako i za biologiju. To je kada govorimo o prirodnim naukama, geografija, istorija, ne moram da vam pominjem koliko je za te predmete važno da deci približite neke udaljene ili događaje ili prostore. I evo pogledat ćemo, i ovaj udžbenik je veoma lepo prikazan u ovom digitalnom formatu, dakle možete da koristite sve sadržaje. Ova nastavna jedinica ima dodatno link, istično ćemo kasnije se vratiti u taj deo i vidjeti kako mogu da se koriste ovi linkovi, a vi tokom nastave možete da uveličate svaki deo udžbenika i da pozovete decu da vam se pridruže i da zajednički rešavate ove zadatke, recimo na samoj tabli. Ne morate imati pametnu tablu, slažem se da nisu sve škole podjednako opremljene, možete nekada da iskoristite i običnu belu tablu, uz projektovanje moći ćete da koristite ovaj udžbenik. Imamo, dakle, tu je i udžbenik iz fizike, sada za osmi razred, svi naši udžbenici za osmi razred imaju rešenja Ministarstva prosvete, tako da ako vas detaljnije zanimaju neki, slobodno posetite naš sajt. Fizika takođe ima odlične video zapise, 3D animacije, svaki deo je interaktivan, možete aktivno da ga koristite. Dakle, to je veoma praktično kada su u pitanju neke definicije
i možete lepo da kombinujete i upotrebu štampanog i upotrebu digitalnog udžbenika. I evo vidite, kada imamo setove zadataka za proveru znanja, takođe možete da ih aktivirate i da olakšate deci rad. Kada govorim o ovim 3D animacijama i video zapisima, mogla bih da pokazujem brojne, ali skrenula bih pažnju da vi kao nastavnici imate, malo pre sam rekla, pristup arhivi našoj. To znači da aktivno možete da aktivirate 3D modele. I evo sad ćemo vidjeti kako to izgleda kad bismo aktivirali ovaj 3D, odnosno vulkanska aktivnost. Nadam se da će se nastavnici geografije obradovati ovoj 3D animaciji. Vidite kako je lep dizajn, kako uz malo reči, a zapravo jednom fenomenalnom grafikom, vi deci približavate one predele i situacije i događaje, kao što sam rekla, koje ranijih godina bilo potrebno mnogo više truda da biste pripremili određenu prezentaciju i da biste ih uputili u sadržaj ovakvih 3D animacija. I kada govorimo o ovoj nastavničkoj licenci koju dobija svaki naš korisnik i koja je zapravo Vulkan znanje i potakla da se odluči za ovu platformu, ističem da su tu dodatni takozvani alati koje možete aktivno da koristite. Kao što rekoh, na narednom webinaru ćemo više pričati o ovim alatima. Ja bih izdvojila danas osnovne koji mogu veoma lepo da posluže tokom nastave. Ova takozvana test alatka služi za samostalnu izradu zadataka koje možete šaljati svojim đacima. I kao što vidite, to su modeli zadataka koji su vama poznati, koji što, kao što rekoh, mogu da se pretvore u digitalnu formu. Jednostruki zadaci koji, kada postavimo pitanje, deca mogu da daju jedan odgovor, više odgovora, odgovaraju se tačno ili netačno, odnosno pogrešno. Vidite, na ovaj način su koncipirani, ne moram mnogo da vam objašnjam, vizualno je lepo predstavljeno, možete da im ponudite i slike kao odgovore ili samo tekst. Lako se vraćamo u ovu postavku, tu je dakle povezivanje parova, imamo zatim sam direktan unos tačnog odgovora, raspored, traženje grešaka, tu su skupovi, tabele, za geografiju, istoriju, odlični, pa za sve predmete, biologiju, fiziku, delovi, slike koji treba da se označe. Tu su krštenice i takozvani u našem sistemu se zovu lanci, ali dakle modeli zadataka koji služe za povezivanje tačnih, ispravnih odgovora. Sljedećeg puta, sljedećeg webinara, detaljno ćemo prikazati kako pravimo zadatke, a i naši današnji gosti na webinaru će vam otkriti svoje iskustva u upotrebi udžbenika i delom kako su koristili ovu konkretno alatku. Vi možete naravno po predmetima da filtrirate koju ćete alatku da koristite, ali pošto se danas obraćamo nastavnicima svih predmeta, odabrala bih da prikažem neke. Konkretno, kada je geografija u pitanju, imamo globus koji nas vodi u različite prikaze. Sad čekat ćemo da se aktivira. Ja ću sada samo prikazati kako izgledaju ove alatke. Mislim da nas ima zaista dosta večeras, te da ovo malo usporava naše emitovanje i učitavanje, ali evo, nadam se da ćemo brzo malo rešiti. Dakle, vi možete da prikažete reljef države, vidite, zemlje noću, kontinente i veoma aktivno da koristite u nastavi. Geografi vrlo dobro znaju šta sada radim. Dakle, jedan potpuni prikaz svega što vam je potrebno u nastavi.
ikonica, odnosno alatka koju svi možemo da koristimo, bilo koji predmet da predajete, odnosno svi možete da koristite, jeste takozvana vremenska mašina. Ja ću sada u centar same mašine takozvane postaviti Viljama Šekspira i ovo je zapravo jedan prikaz u kom trenutku su ovi ljudi živjeli. Baza je bogata i možemo da potražimo nekog sa naših prostora. Moja redakcija je vredno radila, nalazi se dosta naših poznatih ličnosti, pisaca, istoričara. Sada imamo ovde Vuka Karadžića u centru, vidimo ko su bili njegovi savremenici, svakako možemo da zamenimo, da postavimo nekog drugog. Ova alatka može da posluži za izradu dodatnih zadataka, o čemu ćemo na narednom webinaru više pričati. Kada su u pitanju fizika i tehnika i tehnologija, evo imamo tu alatku mehanika, ona je pre svega namenjena nastavnicima fizike. Ja ću samo kratko da pokažem neke zakone fizike. Dakle, ovde imate bogatu arhivu, zaista možete da koristite ono što vam je potrebno u nastavi, da veoma lepo deci prikažete sve o čemu ste predavali. Tu je optički komplet, detaljnije ćemo ga razraditi u narednom webinaru. Za hemiju svakako periodni sistem elemenata, molekuli, mikroskop za biologiju, možete da pretražujete sve ono što vam je potrebno, o čemu ste učili, odnosno u kojoj ste obrađivali i naravno mikroskopski da prikažete ove zapise. Kada je reč o upotrebi ovih dodatnih alata, vidite da ih ima dosta, evo i minerali kada govorimo o svim ovim predmetima, ističem da taj sadržaj dodatni ne morate da koristite, odnosno ne morate praviti, ali možete. I evo još jedna od mogućnosti jeste takozvana sveska. Ja ću prikazati kako izgleda jedna od, ovo su sve sveske koje sam ja priređivala, vidite kako izgleda jedna od njih. A šta je u stvari sveska? Taj dodatni sadržaj koji može da vas podsjeća na PowerPoint prezentaciju, evo vidite kako izgledaju slajdovi koje sam sama priredila, one se lepo animiraju. I to ostavlja jak efekat na one koji prate vaše izlaganje, nadam se. Dakle, to je takozvana sveska. Prikazat ću vam kako možete da je kreirate. Dakle, stvaranje nove sveske. Možete da odaberete model koji želite. Možemo da odaberemo i neku aplikaciju na njoj, da ima neki dezen. Možemo boju i u tu svesku možemo da dodamo različit sadržaj, onaj koji nam je potreban. Recimo da želim da imam ovu 3D animaciju, mogu da izvučem i da je smestim u ovu svesku. Iz arhive takođe želim da uzmem i neku fotografiju možda. Pardon. Dakle, možda ovog mrava. Umetnut ćemo ga. Ovo sada radim nasumice, ali vidite kako ona tačno centrira ove fotografije. Vi možete da navedete i naslov ove nastavne jedinice, da uvećamo font, ako je to važan, dakle naslov, vulkani. Bravo, zaboravite. Dakle, jasan vam je princip, razradit ćemo to sledećeg puta i sve što trebamo jeste da našu svesku sačuvamo. Odaberemo naslovnu stranu sveske, damo joj naziv. U sedmom razredu su radili i snimimo je. Sada je naša sveska snimljena i ona je na našem nalogu. To možete da šaljete i svojim kolegama, možete lepo i aktivno da koristite sve ove sadržaje.
Ja bih mogla mnogo još da vam pričam o našim digitalnim udžbenicima, o pojedinačnim predmetima. Imamo naravno, tu su i istorija i geografija. Ja mogu da vam pokažem kako možete pojedinačno da ih... Sam malo pre podelila ekran i zapravo podelila, tako da žela sam vidjeti šta se dešava, možda je kod Jelene malo sporije, mora kliknuti na pristup i kao što vidite, evo ja sam podelila svoj ekran i vidimo udžbenik iz likovne kulture. Neko je pitao da prikažemo sadržaje ovog udžbenika i naravno, i sad mogu na primjer ovog udžbenika da vam pokažem kako možete da vidite koje sve sadržaje sadrži jedan digitalni udžbenik, jedan naš digitalni udžbenik. Dakle, govorimo o likovnoj kulturi, tu su razne 3D animacije, dakle ovde imate jednu listu koja vam prikazuje po lekcijama šta je sve, šta od sadržaja, od multimedijalnih sadržaja sadrži ovaj udžbenik. Tu su testovi za proveru znanja i sada ja nisam uređivala ovaj udžbenik, jeste naša koleginica, ali možemo da prođemo da vidimo kako on izgleda. Neko je postavio pitanje šta se dešava ako koristite udžbenik recimo za 6. i 7. razred, da li imate pristup celoj našoj arhivi? Da, imate pristup celoj arhivi, aktivno koristite udžbenik, kod za udžbenik godinu dana i tako pristupate našim udžbenicima. Vidimo i na primjeru ovog udžbenika, dakle da možete deci lepo da prikazujete sve delove i sadržaje ovog udžbenika. I vidimo dodatne zapise, video zapisi, 3D animacije. Imamo galeriju, odnosno, pardon, bolji prikaz ove slike. I govorim, ovo je likovna kultura, ovde imamo jedan zvučni zapis. S obzirom na ove tehničke smetnje, nisam sigurna koliko ćete čuti zvuk. Dakle, ovde imamo dve arabeske, Debussy. Još jedan video zapis. Ovo je kratak klip. I takođe prati odgovarajući sadržaj iz samog udžbenika. Kao što vidite, ono čemu sam pričala, kroz 3D animacije, kroz video zapise, mi vodimo decu u najrazličitije krajeve sveta i možemo da im dočaramo sve ono što možda ni mi nikada nećemo moći da vidimo. Pokazat ću vam dakle kako možete da koristite, ja dakle sada mogu da aktiviram sve naše udžbenike i pretpostavljam da vas zanima recimo geografija, geografija za 8. razred je nedavno odobrena, geografija za 7. pošto su svi naši udžbenici od 5. do 7. razreda uveliko se koriste u nastavi, evo vidimo 3D animacije, fotografije, svi delovi teksta su vam dostupni, možete lepo da ih aktivirate. A udžbenici za 8. razred će takođe dobiti, nadamo se, veoma brzo rešenja i uskoro idu na odobravanje. Ja bih iskoristila priliku da odgovorim i na vaša pitanja, ali evo svakako volela bih da Jelena još jednom pokuša da nam se pridruži, jer mislim da je iskustvo u samoj nastavi veoma važno. Ono što smo želeli jeste da vam ona pokaže na koji način je slala svojim đacima zadatke, kako su se povezivali i kreirali digitalno odeljenje. Ja ću vam pokazati na koji način se to radi, jednostavnim dodavanjem novih domaćih zadataka. Lepo vidite moj ekran, to je u redu. Dakle, tri koraka su samo potrebna, izbor zadatka, izbor učenika i slanje domaćeg zadatka. Ja, pošto sam urednik, nemam svoje đake, želeli smo da to vidite u stvarnom životu. Ovo su neke probe koje smo mi radili. Dakle, izaberemo zadatak, izaberemo potom i učenika. Možemo probati i ovako. Treba dakle da se pošalje, idemo dalje, izbor učenika, ja nemam grupe jer nisam u nastavi i šalju se zadaci. Evo, volela bih da Jelena još jednom pokuša da nam se pridruži.
te da vidite kako je to zaista izgledalo tokom ove prilično čudne godine za sve nas. Ukoliko ne, ja ću Dakle, navela bih prednosti koncipiranosti ovog udžbenika. Dakle, sve je vrlo pristupačno, tako reći na jedan klik. Dakle, prvo taj sadržaj koji nas direktno vodi do lekcija. Sadržaj vam se nalazi ovdje u ovom donjem levom uglu i konkretno, evo ja ću da izaberem Vojeva obeli vide koledo jednu lekciju i direktno će mi udžbenik odvesti dotle. To mi je također velika prednost i ušteda u vremenu što se tiče direktnog, odnosno realnog rada sa decom. Također bih se nadovezala na priču koleginice Božane da su svi segmenti lekcije i teksta jasno vidljivi, izdvojeni i tome slično, pa sad ne bih ponovo povećavala ovdje tekst, ali evo pokazala bih recimo značaj ovih digitalnih dodataka kao što su filmovi, fotografije i tome slično. Dakle, uz jednu lekciju, konkretno evo kod nas Srbista obredne lirske narodne pesme, meni veliki značaj su predstavljale, odnosno predstavljali snimci koji su te lekcije. Recimo, evo, ove koledarske pesme, koje mi dosta olakšavaju, recimo, deca retko imaju prilike da vide kako izgledaju koleda i tome slično. I veoma je važno da se naglasi taj dramski moment, iako je ovo lirika u pitanju, gdje deca kroz određene filmiće mogu da dožive zaista pravi moment tih koledarskih pesama i drugih obrednih. Također, evo ovdje recimo imate i audio zapise. To je također za moj predmet vrlo važno, pretpostavljam i za muzičko. Dakle, pustim audio zapis neke lirske pesme. I to također je veoma važno naglasiti muzikalnost lirskih pesama. Ja sad govorim o svom predmetu, ali mnogo je tih dodataka koji se nalaze u svakom digitalnom udžbeniku, za svaki predmet, dakle ne samo za srpski jezik i konkretno za čitanku ovdje koja je vezana. Na kraju svake lekcije imate proveru znanja. Ta provera znanja je ovako obeležena ovim štriklićem jednim. I kolega Dalibor je već pokazivao, čini mi se, ove lekcije. Vidite da su to zadaci različitog tipa i izbora, dakle višestruki izbor, tačno, netačno, povezivanje, svrstavanje u skupove i tome slično. Deca imaju mogućnost da provere zadatke i tako dalje. Dakle, meni se vrlo korisnim pokazala ova provera znanja kao neka vrsta evaluacije časa, jer je šareno, deca vole, oni prosto vole da se igraju, a najbolje je učiti kroz igru. Ovo je recimo šesti razred, ali i šesti razred oni zaista vole da rešavaju te kvizove. Ono što bih ja naglasila, da je digitalni udžbenik zaista unapredio klasičnu nastavu. U svakom pogledu je unapredio klasičnu nastavu, obogatio lekciju video zvucima, audio, raznoraznim igricama koje mogu da se naprave i tako dalje, ali ja bih vam ovdje pokazala još neku caku, recimo, koju ja koristim konkretno u nastavi. Dok smo imali online nastavu, ja deci otvorim ovako, povećam prozor i onda ih pitam. Napiši pozitiv prideva, na primjer, koji u komparativu glasi drski. Ja imam mogućnost da direktno pišem po udžbeniku ovdje. Dakle, pozitiv bi bio, učenik će mi reći, reći će mi drzak, meni se dostala latinica, izvinjavam se, drzak, i tako dalje. Dakle, ja celu tabelu tako mogu da popunim, mogu čak i da sačuvam takav udžbenik. Pa mogu, prozovem sljedećeg učenika i tako dalje. Dakle, vrlo interaktivan udžbenik i može se primijeniti na raznorazne načine. Također, ono što bih ja naglasila jeste ta mogućnost ovog slikanja ekrana sa strane. Dakle, možete uzeti konkretno, evo, na primjer, hoćete da
sačuvate, da uslikate jedan deo ekrana ili ceo ekran. I ja lepo uzmem, recimo, hoću definiciju jednačenja suglasnika po zvučnosti, gde se događa, kako, zbog čega. I sad, evo samo sekund da probam. Celi ekran, recimo, sačuvam ili deo ekrana, evo ovo ću deo ekrana. Vidite kako to lepo ide. Samo što meni sada miš nešto i on ima problema. Dobro, ono što sam htjela da vam pokažem jeste ovo formiranje grupa. Dakle, formiranje grupa, da biste formirali grupu, ići ćete ovde, u ovaj donji, desni ugao, tako mogu da ga nazovem, na polje domaći zadaci, odaberete, pa idete u upravljanje grupe, zatim možete ići da, na stvaranje nove grupe ili da se pridružite grupe. Evo ja ću da stvorim jednu novu grupu, naprimjer napravit ću razred, ne znam, nadam se da me svi dobro vidite, napravit ću naziv grupe, recimo, evo proba webinar. I opis grupe ću staviti webinar, vi možete staviti kako god hoćete, i idete na stvaranje grupe. Ovo je identifikacija grupe, idete na članove grupe i ovde, budući da su meni ovde imena učenika, ja se mnogo ne bih zadržavala, dakle, ono što je korisno jeste da iz ovog desnog ugla možete, odnosno desnog pravougaonika, možete prebacivati imena i na kraju idete na slanje poziva jednom novom učeniku članu i tako ćete formirati novu grupu. Evo sad proverite ovdje u tim svojim grupama, vidjet ćete da imate, malo pre sam imala dve grupe, ja sada imam tri grupe. Evo ovo je recimo moja grupa za srpski jezik šesti razred, gde imam 25 učenika konkretno ovdje. Preko tih grupa ja imam opciju da šaljem deci domaće zadatke, dakle, dodavanje novih domaćih zadataka, kako sam došla do ovde. Pa isto preko ove kućice kliknem, idem davanje novih domaćih zadataka. E sad, imam opciju da deci pošaljem radni list, da im zadam esejski zadatak ili recimo da prave kolekciju raznoraznih fajlova. Najčešće je to radni list, izaberem, dakle, radni list. E sad, imam opciju da direktno odavde iz ovog polja kreiram novi zadatak ili da deci pošaljem već napravljene neke svoje zadatke. Ja sam ovdje izvojila neka dva zadatka i recimo evo hoću deci da pošaljem jednačenje suglasnika po zvučnosti ili brojeve utvrđivanje, kliknem na brojeve i oni su ovdje kreirani, odnosno dodati, i na kraju idem dalje, izaberem da li ću grupe ili ću samo učenike, mogu pojedinačno, na primjer, mogu da šaljem, evo, ili grupa. Grupa mi je bila, samo sekund, proba. Opala. Evo, recimo, jednom učeniku pošaljem. Ali isto je tako i sa celom grupom. Pošaljem. Možete ponovo postaviti novi zadatak ili uraditi provjeru domaćih zadataka. A kada je u pitanju provjera domaćih zadataka, tu dobijete veoma lepu i preglednu jednu tabelu gde vidite kako je koji učenik uradio kada odete na provjeru domaćih zadataka. I ja bih zamolila, ukoliko je to moguće, da mi da podele ekran kolege iz Vulkana, da vidimo kako to izgleda, ali može? Evo ga, kako to izgleda. Dakle, ja nisam htjela prosto da imena sva prikazujemo. Dakle, vidite kako svaki zadatak u stvari pokazuje da li je tačan, netačan, da li je urađen, pristupilo se zadatku, nije se pristupilo zadatku i tako dalje. Dakle, veliki trud i ušteda vremena je prisutna korišćenjem ovih digitalnih udžbenika. Eto, to je nešto što sam pripremila. Takođe, kako još koristim ove digitalne udžbenike? Pa koristim ih tako što, evo recimo, isečem pojedine delove udžbenika pa zalepim u pripremu. I onda dosta posla tu
skratim, uštedim vreme i tako dalje. Također bih naglasila da možemo deci slati esejske zadatke i imamo mogućnosti uživo rada sa decom, ali to ćemo možda prikazati neki drugi put kada ide o stvaranje veze direktno na školskom času. Ovo imate mogućnost podvlačenja, zaokruživanja i tome slično. I zaista imate mogućnost da udžbenik menjate, da ga doterujete, sređujete i tome slično. I imate mogućnost da sačuvate to što izmenite. Jeste da kao urednici naši timovi su vam omogućili da kroz digitalni udžbenik samostalno možete da kreirate, dakle koristeći samo digitalni udžbenik, da kreirate digitalno odeljenje aktivno. I evo ja ću sad iskoristiti priliku da pokažem i one predmete, odnosno udžbenike koje nismo prikazali. Eto Jelena, vama se zahvaljujem. Hvala. Vidimo se sledeći put. Molila bih vas sve, ako želite, da evo samo još malo vremena provedemo zajedno. Muzička kultura je tu, neko je pitao upravo za ovaj udžbenik, ako se ne varam, i također ste pitali za udžbenik iz istorije, odnosno za samu istoriju. Naravno, naša istorija je odobrena, sve istorije su tu, istorija za 8. razred, prikazat ću i ovaj udžbenik. Izvinjavam se svima ako možda nismo dovoljno pažnje posvetili vašem predmetu, ali trudila sam se da svako od vas bude zastupljen podjednako. Vidim sada da želimo da vidimo i matematiku. Imamo odlične udžbenike kada je reč o matematici. Ističem da imamo matematiku za 7. i za 8. razred. Jedan drugačiji koncept. Ponosni smo na naše autorke, našu autorku Liveru Todorović. Pozivam vas da pogledate njen udžbenik. Sam udžbenik je, kao i svi, navela sam, interaktivan. Kada je reč o matematici, i tu su 3D animacije i video zapisi. Vaša koleginica se potrudila da u ovom konceptu na samom početku udžbenika, evo vidite, ovo smo baš na samom početku, ovaj udžbenik je u izradi, sad ću vam ja približiti ove delove. Dakle, autorka je iz jednog životnog okruženja i mnogi drugi udžbenici su na ovaj način koncipirani. Autorka je postavila, dakle, postavila je deci jedno životno okruženje koje njima poznato i polako ih uvodi u tu nastavnu jedinicu. Ono što je interesantno je da je ovo udžbenik sa zbirkom zadataka, tako da ćete pod ovim kodom i ovom digitalnom udžbeniku vi imati u isto vrijeme i udžbenik i zbirku zadataka. Nismo, urednica matematike, ja nismo uspeli da izračunamo tačan broj, ali mislim da u ovom udžbeničkom kompletu imate preko 1700 zadataka, što mislim da je impresivno i znam koliko vam je važno. Dakle, tu su i video zapisi, a tu su i 3D animacije. Ja mogu da ih aktiviram, ali evo vidim da su želeli da aktivnije pogledamo vaše kolege, da vidimo i neke druge učbenike. Ovo fenomenalno izgleda, pokazat ću vam naravno i tehniku i tehnologiju. Treća zbirka, evo ja pratim i vaša pitanja, da koristim ove školske godine. Možete, dakle, mi osim što imamo i udžbenik za matematiku sa zbirkom, imate, također možete da poručite i samu zbirku zadataka druge autorke. Evo svima da izađemo u susret, aktivirat ćemo, pokušavam nekim redom, tehniku. Tehnika i tehnologija, evo recimo aktualan je 8. razred. Ovaj udžbenik digitalni je u izradi. Kao da vidite, i on je već bogat uveliko 3D animacijama i dodatnim sadržajima. Kada je reč o tehnici i tehnologiji, imamo novu autorku. Gospođa Dubravka je takođe iskoristila upravo ovaj pristup prikazivanja sadržaja kroz svakodnevne situacije. Sada ću vam približiti malo. Ovde, dakle, imamo inženjera elektrotehnike i on deci objašnjava kako izgleda jedan njegov radni dan.
na primer, ili autorka vodi decu na sajam automobila ili im daje lentu vremenskih pojavljivanja određenih što tehničkih uređaja, što situacija, odnosno pronalazaka. Dakle, ovo je tehnika i tehnologija. Nadam se da možete da potražite u svojoj školi primjerak ovog udžbenika. Veoma smo ponosni na oba koncepta. Dubravka Petrović je autor za 8. razred, a kada je reč o tehnici i tehnologiji za 7. razred, vaše kolege sa bogatim iskustvom u praksi, Rade i Zoran, su napisali svoj udžbenik i vidite, i tu su svi delovi mogu aktivno da se koriste. Neko je zamolio da prikažemo i fiziku, mislim da mi je do malo pre bila otvorena. Kada je reč o stranim jezicima, to je jedina oblast iz koje nemamo trenutno udžbenike. Vidim hemiju, pošto sam urednik hemije, vrlo rado ću vam je prikazati, mislim da sam već pokazala, ali evo da vidimo fiziku recimo za 7. razred. Kada je reč o fizici, imate postavljenu i samu zbirku, dakle i udžbenik i zbirka nalaze se na našoj platformi. Ja ću sada nasumice preći na neki sadržaj i vidite, ovo je naš udžbenik iz fizike. Neko od kolega je odgovorio, svi naši autori prethodnih mesec i po dana organizovali su pojedinačnu, zajedno sa nama i svojim urednicima, organizovali su takođe webinare. Ako niste bili u prilici da pratite neki od njih, ja vas pozivam da potražite na našem YouTube kanalu i možete da ponovo pogledate, dakle da se vratite unazad, vidjet ćete, sve smo webinare postavili online, znači na YouTube kanalu. Vidite, ovo su sada zadaci same fizike. Ono što je lepo, a što pretpostavljam da ste shvatili, vi ako koristite bilo koji naš udžbenik, imate pristup galeriji. To vam omogućuje da i samostalno kombinujete različite predmete i da pretražujete. Evo, neko je malo pre zamolio za hemiju, dakle, odaberemo hemiju i sada možemo da aktiviramo neku 3D animaciju koja je upravo iz ovog predmeta. Prirodne nauke imaju prelepe 3D animacije, za prirodne nauke imamo naravno i društvene, ali evo, možemo da aktiviramo ono što nam je potrebno i da koristimo. Pitali ste za digitalnu zbirku, s obzirom na to da je gradivo u samom udžbeniku povezano, mi smo samo postavili digitalni udžbenik, evo pokazat ću kako izgleda hemija, svi eksperimenti i ogledi nalaze se u samom udžbeniku. Vas svakako molim i za komentar, ukoliko smatrate da vam je potrebna i hemija, možemo da razmislimo zbirka za hemiju, razmotrit ćemo i taj predlog. Dakle, ja sam sada otvorila udžbenik za 8. razred koji je trenutno u izradi, digitalni udžbenik, a hemija kao i svi predmeti odavno su odobreni. Hvala vam na ovako lepim komentarima. Imate upitnik, on se nalazi na vrhu sada ekrana. I eto, volila bih da nam ne zamerite na ovim tehničkim nedostacima, želeli smo da vam što verodostojnije prikažemo na koji način možete da koristite naše udžbenike, da ne pravimo klasične prezentacije, uzimamo jedan uživi kontakt sa vama. Da li je moguće povezati testove koji su kreirani u digitalnom udžbeniku sa nekom platformom? Moguće je, i to ćemo vam detaljnije objasniti sledećeg puta, dakle možete da ih šaljete, zadatke samo oko... Naša ideja je naravno da koristite našu platformu, to su vam kolegi prikazale kako, postoji mogućnost povezivanja Google učionice, znamo da je tokom ovih godina dana bila specifična situacija i da ste se snalazili na različite načine, mi smo se i odlučili za ovu platformu upravo iz tog razloga, ona vam daje mogućnost da sav materijal, sve što radite, držite na jednom mestu, da je on potpuno zaštićen, da niko ne može da vam ukrade sadržaje koje ste pripremili, osim ako ih vi ne podelite sa drugima.
Upitnik se nalazi gore u crvenoj liniji, imate jedan plavi boksić, piše upitnik. Molim vas samo ako možeš neka pitanja, ja ih imam ovde i u telefonu, pokušavam da vam svima odgovorim, ali pozivam vas svakako da nam pišete e-znanje, Vulkan znanje. Da li su pitanja testova svi testovi? Ja pretpostavljam da mislite na naše testove koje sam prikazala, su autorski, izradili su ih autori samih učbenika, tako da možete da ih nađete samo u našim učbenicima. Tako, mi se i trudimo da pripremimo i nove i obogaćivat ćemo svakako učbenike upravo tim dodatnim testovima koji će, osim što naravno prate program nastave i učenja, biti tu da vam pomognu da što bolje propratite koliko su učenici ostvarili ishode i zapravo kakav je kvalitet znanja koje su stekli. Evo, pokušavam da vidim koja su to još bila pitanja. Mislim da sam za geografiju odgovorila. Prikazivali smo da Vulkan koji ima veze sa petim razredom i rekla sam da možete da koristite celu našu arhivu. Udžbenik za likovnu kulturu sam pokazali. Neko je pitao da ukoliko ne koristi udžbenike naše izdavačke kuće, svako ko koristi naše udžbenike ima pristup ovoj arhivi i uz to ima i pristup mnogim drugim sadržajima koje smo se potrudili i još uvek ih pravimo, tako da imat ćete od nas ogromnu podršku i uradit ćemo dosta novih i video i 3D animacija koje će se odnositi baš na našu zemlju i na našu kulturu. Hvala vam najlepše, bio je ovo jedan malo drugačiji webinar, ne onako kako smo zamislili, ali uz vaše razumevanje, ovo je jedno fenomenalno iskustvo. Ja pozdravljam još jednom kolege koje su zajedno sa mnom danas predstavile naše digitalne udžbenike. Podsećam vas da su naši svi udžbenici za 7. i za 8. razred odobreni. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, pišite nam vulkanučionica@vulkanznanje i e-znanje@vulkanznanje. Kolege su uvek tu za vas. Sećam se da je bilo jedno pitanje da neko nije dobio odgovor od kolega sa baš ove mail adrese e-znanje@vulkanznanje. Ja pozdravljam koleginicu ili kolegu, više se ne sećam, proverila sam umeđu vremenu, nije bilo odgovora sa vaše strane, molim vas, proverite svoj inbox, proverite svoj mail, pozdravljam sve svoje kolege i zadovoljstvo mi je što možemo da pravimo ove digitalne udžbenike za vas i srećni smo što imamo priliku da budemo deo ovog novog digitalnog sadržaja u nastavi. Hvala vam puno i veliki pozdrav.